Pozdrav YouTuberi, Kukuruzna Trešnja ovdje, dobrodošli u danas novi klip. Danas ću ja snimim novu epizodu što se tiče reakcija. Danas ćemo da snimimo drugu epizodu, How Dirty Is Your Mind. Prvi ste klip baš dosta podržali, bilo je preko 3500 lajkova, tako da hvala vam puno. Odlučio sam da snimim danas drugu epizodu, ovdje sam pronašao 4 novih klipa. Tako da to je bilo to, krećemo. Evo, znači, ljudi, krećemo prvi klip. Ajde vidimo šta ovo pokušava da nacrta ovaj. Ok, ovo liči na, ovdje ćemo da pauziramo, ajde pokušam da pogodim šta je ovo, ovo bi moglo da bude, možda avion, nije, ovo je ptica, ok, blizu sam bio, to je to, evo noge, znači ovo je bila obična ptica, na početku izgledalo nešto drugo, evo drugi klip, ok, ovo izgleda na noge, ok, ovo je brzo je nacrtao, dobro, ovo je mačka. Dobro, nisam stigao ovaj da reagujem. Ovo je mačka i dalje mi liči malo na ženske noge. Ajde vidimo ovo. Ovo sam juče gledao, samo što nije bila ova ruka. Šta bi sad ovo moglo bude? Možda je ovo neka zmija? Nije. Šta ovo? Ništa, opet ptica na grani. Nije ptica nego sova. Evo znači, lišće, drvo. To je to. Idemo ljudi sada na treći klip, do sada nisam uspio ništa da pogodim. Ajde vidimo ovdje, možda ovo nešto lakše. Oh fuck. Zašto svi ovi crteži počinju ovako sa ovim penisom? Oh. Ok, samo da idem da pauziram. Ok, ovdje ćemo da pauziramo, znači what the fuck, šta bi ovo mogla bude? Znači ovo očigledno voda neka izlazi i šta bi sad ovo mogla bude, grana sigurno nije, baš bi mi bilo čudno da vidim opet neku granu, neku pticu, ajde vidimo šta je ovo. Aha, ovo je neka životinja koliko ja vidim, lisica, plače, neka lisica ovako plače, evo sad je njeno telo, ostalo telo, lisica ili pas, ne znam, ne mogu da razlikujem, znači svaka čast, na početku izgledalo, znači, kako su od onoga uspjeli da naprave ovu lisicu, znači ne mogu da verujem, svaka čast. Ništa, to je to. Eto, super crtež. Ajde vidimo i ovaj zadnji crtež. Do sada nisam uspio da pogodim nijedan, znači bilo ovako teško da se pogađa. Ajde vidimo, možda ću uspjeti ovaj zadnji da pogodim. Ništa, to je to, krećemo. Opet, penis. Znači, da vidimo da li je lisica ili grana. Evo, znači opet curi nešto. Evo vene. To je to. Šta sad tamo crta? Oh fuck. Ok, sad ću morati pauziram ovdje klip. Da pokušam da pogodim, da vidim šta je ovdje. Evo ovdje ćemo pauziramo, znači šta bi ovo mogla biti? Znači, ne mogu da verujem da ne mogu ovako da pogodim. Ovo levo bi možda moglo da bude neko drvo. Ovako kako ga gledam, ali ovo desno nema šanse pogodim. Znači nešto curi, možda neka flaša, ništa, ajde da vidimo da nastavimo. Šta je ovo? Dinosaurus. Dinosaurus koji, jeste, ovo sam pogodio levo, koliko ja vidim, drvo. Evo i ptica, eto i grana. Iz grudi izlazi grana, dinosaurus pije vodu iz reke, to je to, znači what the fuck. Kako su ovo uspjeli da nacrtaju, ovo je baš bilo dobro, znači nisam mogao nikako da pogodim, samo sam ovo levo drvo, zbog iskustva, znači od onih drugih crteža sam pogodio da je ovo drvo levo. Ovo desno nisam mogu ni da zamislim da će da bude ovako dinosaurus. Ništa ljudi, to je to. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip. Nadam se vam se sviđao. Ostavite like kao podrška da snimi treću epizodu što se tiče How Deep Is Your Mind izazov. Napišite mi dolje u komentare koji bi sljedeći izazov želili da odradim od ovih nekih reakcija. I pokušat ću znači da odradim to što mi napišete u komentare. Tako da to je to. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip. Vidimo se u neki drugi.